i dobrodošli u moj novi vlog. Trenutno pokušavam da se isfeniram i da se spremim, treba da idem na fakultet, na koje je ostalo poslednje predavanje u januaru, tako da, kao po običaju, ujutru berem kosu, ne znam zašto to želim uveče. Tako da probat ću danas da snimam vlog, dakle ovo će biti kao neki moj prvi pokušaj vloga u januaru i dalje se vežbam sa ovim. Tako da, hajde, mogu da snimam nešto ovde dok se spremam, pa da bude neka varijanta get ready with me, možda. Ne znam zašto, ali mislim da shvatim da uvek kada pokušam da se feniram u vedrem dijelu, to nije dobra ideja i krene mi bude vruće i ovi rukavi padaju i onda ne vidim ko ide u kose tačno koliko isfeniram, tako da morat ću definitivno da se presvučem pa da nastavim. Jako sam entuzijastična po pitanju ovog vloga i nadam se da će uspjeti, uvažem u njega velike nade. U principu ne znam kako je ovde svetlo, to bi vam bila moja kosa kada je isfenirana detaljno, da kažem koliko sam sad imala vremena. Inače, oprala sam kosu ovim šamponom, Pharmacy Cosmetica je u pitanju, linija Dr. Tuna, ali o tome ću više pričati u sutrašnjem videu, zapravo radim recenziju cijele Pharmacy Cosmetica proizvoda koje sam isprobala, tako da dočekam jako sam uzbuđena. I zadovoljna sam prilično ovim šamponom, iako je to drugi šampon koji sam probala iz njihove linije. Jako sam zadovoljna, prilično mi je čisto teme glave, s obzirom da imam problem sa tim perutenjem, ali kao što sam rekla, sutra ću više pričati o tome. Vjerojatno će taj video već biti izbačen dok budete gledali ovaj vlog. Tako da, konačno sam završila sa finiranjem, kod mene to prilično dugo traje, ali volim detaljno se isfeniram, jer jako mi je važno mi je ko se isfenirana, jer ako nije isfenirana, potpuno dobije neki svoj oblik, tako da zaista najmirnija sam kada je lepo isfeniram i onda se manje mrsi, to je definitivno. Ne mogu vam opisati koliko sam srećena što konačno imam ovaj rajf, jer uvijek kada treba se šminkam, ja ne znam gdje ću i šta ću sa kosom. Svonim sam dobro namestila. Šta sam znala kažem, da, šminkanje je u mojoj sobi veliki problem jer nigde nijem odgovarajuće svetlo koje ide tačno direktno ka meni, a ovdje kod gledala nijem nikakav stočić da mogu lijepo sve stavim i onda ja idem od kupatila do ovog ogledala, do ogledala na ormaru i tako krug, ali ja probat ću sad sve to uradim na jednom mjestu, mada mislim da će biti jako komplikovano. Tako da, hajde da vam pokažem svoje šminkanje, mada ja smatram da se ja ne šminkam ništa spektakularno, ali dobro, možda ovo nekome može biti od pomoći. Presimpatičan mi je ovaj rajf, iskreno. Tako da, hajde, krenut ću, smešno mi je što što kažem, snimam svoje šminkanje, jer to je uvek po brzini, nekoj dok kasnim i tako se zajedno nije što ne liči. Inače sam htjela u kafiću, ja se našminkam u WC-u, eto koliko vremena posvećujem šminkanju, ali ajde, ipak imam vremena. Ovaj puder ste već vidjeli u favoritima Glossipov i dugo ga već koristim i iskreno lepo posluži, s tim što već posle nekih 5-6 sati krene kao da se ljušti, jednostavno moja koža suviše masna, da sve preko toga ne trpi puder, ali prije toga mi sasvim lepo pokriva, on je izgleda konačno pri kraju, skroz, vreme je za novi puder, ja bih rekla definitivno. Ovdje baš ništa nema. Ili je bio previše u ležećem položaju. Šta je sad ostaću bez pudera? Je ovo moguće? Nema ga. Kuku. E, dobro, izgleda tebe, sad možda čak i previše za mene.
Ova četkica je moj spas. To je Aurina četkica za konturisanje i onda mi Maja rekao da promućam da nanosim puder, da je zapravo sjajna za to i moj život je postao mnogo bolji. Jer prije toga sam koristila dugo ovu Sephorinu četkicu za puder i onda sam shvatila da mi je zapravo ona previše gusta i da ne mogu pudera lijepo, znači sigurno ste čuli za nju i ja sam mislila da je ona sjajna za nanošenje pudera. Onda shvatila da mi stvari lice bude mnogo maslo nje i da ga ujedno iskidam i stavljam jer je četkica suviše debela. I ovo je doista jako tanko i stvarno sam zadovoljna koliko, kako nanosim puder, ćemo evo već nekoliko mjeseci. Pa sigurno od jeseni, kraja leta. Inače, moje lice je potpuno buknulo usled ovih praznika i masne hrane, što torti, kolača, ili čekala kod kozmetičara, trebalo bi ovih dana da trudim se da idem kod kozmetičara odmah po završetku menstruacije, što je u mom slučaju uglavnom početkom mjeseca, dakle na kraju te prve nedelje, kao i sada. Ali bolje da ne pričam previše, jer je ovako mi treba mnogo da šminkanje. Tako da onda će se još više odužiti. Inače, sutra da nanosim puder prvo oko glave, dakle ovdje pri kraju, pa onda u sredini, kako ne bih na sredinu stavila previše, tu mi se onako i masti koža lica najviše. Tako da ja ovako utapkavam do iznemoglosti, da to što više upije i da bude lijepo nanešeno. I kao ajde, mislim da to deluje za moj tip koža, da je to dobra opcija. Sada kada smo završili sa nanošenjem pudera, nadimo se da smo završili, kažem, još mi je ova jelka zaklanja svjetlo, tako da ovdje svjetlo nije baš najsrećnije. Sljedeći korak je ovaj korektor kojim sam jako zadovoljna i pokazivala sam ga u favoritima u videu sa Wings, koji nažalost nije uspio da se snimi do kraja zbog ostatka memorije. Sve samo zašto mi se sviđa, ovaj korektor je dosta tečan i ima ga, evo, pa ja mislim, bit će 5-6 mjeseci. I baš lijepo može da se nanese, da se, kako da kažem, razlije, da lijepo pokrije tu određenu površinu. I lijepo pokrije, odlazica sam zadovoljna njime, a cijena, ja se ne svim davio, bio nešto 200-300 dinara, svakako jako povoljna cijena. I za mene amatera u šminkanju prilično radi posao, da tako kažem. Sad imam svašta da prekrijem. Dobro, uvijek sve na buljici ovo moje mlade žene. Iskreno, ja sam jako lenja da beauty blender koristim za utrpkavanje, tako da i to sredim četkicom. Dobro. Sljedeći korak u šminkanju je u mom slučaju neizostavan, a to je puder u prahu, s obzirom da bez njega svaki puder jednostavno neće funkcionisati na mom licu i koža će mi se previše izmastiti, neće pokriti pore kako treba, tako da zaista ja bez pudera u prahu ne mogu da funkcionišem i to kako sam shvatila uvek ga koristim. I da znate da je mnogo bolji od kamenog pudera. Profesionalni šminkeri su rekli da kameni puderi stvaraju fleke, tako da od tada ja ih izbegavam i u ovom slučaju nećem se ni da su davali neke rezultate, iskreno da budem. To je i dalje MAC Prep Prime, pokazala sam ga u letnjim favoritima, od tada nisam snimala favorite, iskreno nikako da skupim dovoljno dobrih proizvoda i da stvarno imam da ih preporučim, nego sve nešto pomalo i nikako da to skupim u jedan mjesec, ali u ovaj puder i kada ga potrošim sigurno ću ga ponovo kupiti. Nanela sam puder u prahu i trenutno mi lice dosta bolje izgleda i sa svim ovim buboljicama, prazničnim buboljicama. Tako da sljedeći pokredor neću vam baš sve snimati jer previše će se zauzeti, ipak i ovo vlog, a ne samo poseban video za šminkanje, ali možda me ovo i ohrabri da vam snimim neki poseban video sa nekom mojim dnevnom šminkom ili tako nešto. Tako da sada ćete vidjeti ukratko neke delove, pa onda ide vidite moj outfit za danas. I ne pamtim kada sam ovako bila mirna u procesu šminkanja, jer trčim od jednog, drugog, trećeg gledala zbog svjetla, a trenutno sve radim ovdje ispred kamere, što je jako čudno za mene.
ovo je svetinja, ali bukvalno ja se kunem u ovaj Deborin set. Tri ova tona za konturisanje, zaista ovo je jako sjajno i o tome sam pričala u videu Savings koji je propao i zato da čekam da vam ga ponovo snimim i da izvim ovo kao moj jedan od apsolutnih favorita. Eto, samo toliko. Inače, stvarno dugo nisam izvlačila konture, nešto sam kao bila naučila te neke osnovne stvari, međutim, sam shvatila da u mom slučaju rumenilo zapravo radi sličnu stvar kao i konturisanje, mi je toliko potrebno i manje mi vremena da se oduzima kada samo stavim rumenilo, ali ajde sad, kao pošto danas imam više vremena, izvlačim opet, tako da držite palčeve da ovo uspe, iskreno se nadam, sada ću ga utrljati. Ja koristim ovu četku za nanošenje rumenila kako bi to lepo raznalo svuda gde je potrebno. Ako na kraju budem previše tamna, stavite to na račun mog neiskustva i velike želje da ovo snimim uprkos lošem svetlu u ovom delu sobe. Ali ajde, vidjet ćemo do kraja. I uspud vam pokažem još jedan proizvod koji sam snimila u videu sa Wings, 3 Second Bra, tako da ako budete zainteresni za ovaj proizvod, obavezno pogledajte video na mom kanalu, jedan je od poslednjih snimljen. I također još jedna stvar koja će se sutra naći u videu o farmasi i kozmetici, među mojim prvim utiscima, tečni ruž koji ću sada isprobati i mi se je boja super uklapala sam zajedno s ovom olovkom koja je isto farmasi. I mislim da je moja šminka za danas konačno spremna, tako da nadam sam se dopada i došto vidite odavde, moram prestati gledam moj ekran, da gledam ovo za promenu u kameru. I prilično mi se dopada ovaj tečni sjaj u farmaciji, sad kad sam ga nadala skroz se osušio na mojim ustama, čak neko blago zateže i baš je potpuno mat, što i piše na njemu da su skroz mat, tako da idem sada da se oblačim, skoro je pa prazna baterija. I moj outfit za danas je spreman, ne znam koliko ćete se vidjeti ovako, pogledat ću vam sad u gledalu. Ovaj džemper mi se mnogo dopao, uzela sam godišnju demo pred novu godinu za 1000 dinara, da, bilo je potpuno sniženje. I od tada nikako stinem da se slikam u ovome, a mnogo mi se dopada kako ide zajedno sa ovom PVC suknjom i mojim omiljenim čizama iz H&M-a koje bukvalno nisam skidala ove sezone. Sad ću da vam okrenem da vidite u gledalu. Da li se lijepo vidi? Ja se nadam da se vidi. Ok, ne vidi mi se faca, ali dobro. Bitno je ovako da sve vidite kako izgleda. Dobro, zadovoljna sam otprilike. Makar sam se lijepo isunirala i manje više zadovoljavajuće našminkala. Tako da idem sad konačno da krenem iz kuće. Moment kojim nisam snimila, a zaista moram. Ajša je tako mirno, pored mene spavala sve ime dok sam snimala da prosto ne mogu da vidim koliko je prelepa i koliko je obožavam. Dakle, vidite, vidite. Neću tići danas da je proštam jer idem posle grada u bioskop, ali sutra nadam se da ću posvjetiti vremena koliko zaslužuje. O bože, koliko je volim. Pogledajte samo, dakle, ne postoji lepši i divniji pas, zaista. Ok, sad sam moram da idem.